On je zaplašen pričom o paklu i raju i pokušavat će na vas da prenese taj svoj strah. I on će često govoriti o tome i vi, ako razgovarate s njim, pokušajte da budete duhoviti, ako možete, ako vam je do toga, ako nije, onda prekinite diskusiju, slobodno ne vodite dalje diskusiju jer nema sam. Recimo, recite mu, ako on kaže da ćete vi biti u paklu, vi mu recite da je tamo u stvari divno, zapravo. 100 puta. 100 puta. Bolje društvo, ako ništa drugo. Nisu poltroni, jer čovjek mora bude poltron da bi otišao u raj. Ne znam kako može čovjek koji ima svoje ja da ode u raj, ne može nikako. Može samo bude u paklu, ali vi ćete se družiti sa ljudima koji imaju svoje ja i koji nikome ne povlađuju. Tako, to je u svakom slučaju bolje društvo. I tako dalje. Mislim, možete da vadite i druge argumente, možete da ih pitate kako ja to mogu da gorim u paklu, kako će to mene da peče ako je tamo otišao samo moj duh, moje ćelije koje osjećaju visoku temperaturu ili bol ili tako nešto, ostale su dole da hrane strde u grobu. Ali nema veze, mislim, u svakom slučaju dobro je da promenite temu diskusije tako što ćete preći na neki teren sa malo više duha. U trećoj grupi je verni fundamentalist. To je u stvari najzanimljivija grupa za dijalog, jer kod njih nema tih ličnih odnosa koje imate sa ove prve dve grupe. Ako to su ljudi koji su vam strani i njima imate pravo da kažete šta god hoćete, ono što mislite da treba, njih ne možete da uvredite, niti možete da ih preobratite, naravno, kao i ove prve dve grupe. To je, lepo je voditi razgovor s njima, jer su pre svega to ljudi koji su prvo često intelektualci i koji imaju nekakvu svoju alternativnu realnost koju poštuju i koju oni smatraju za objektivnu realnost. I uglavnom je zanimljivo s tim ljudima voditi diskusiju, jer to je kao da gledate neki science fiction film. I kada razgovarate s njima, da u stvari bi... Da, bez science-a, naravno, ali kažem, kao da gledate neku fikciju, jel tako, upravo ste. Oni doslovno veruju u Bibliju, mada je vrlo često ne poznaju, ima puno fundamentalista koji se pozivaju na Bibliju, da nisu ni pročitali, to je to da kažu da mnogi vernici Bibliju vide kao softversku licencu, samo kliknu na E3, a ne čitaju ovo. I onda ako znate nešto o Bibliji, ne morate da čitate celu. Biblija je u stvari jedno divno svedočanstvo o jednom vremenu koje je prošlo, jedino svedočanstvo koje imamo u tom vremenu i vrlo autentično svedočanstvo. I ja savjetujem svakome koji ima dovoljno vremena da je čitam. Ja volim da čitam Bibliju, ali naravno ne sa pozicije verovanja u to što piše. Nego smrtem je kao jedan istorijski dokument. Ili bar na netu potražite, mislim, neke besmislice iz Biblije, neke kontradikcije koje postoje u Bibliji i to možete da izvadite kao argumente za diskusiju sa takvim fundamentalizama. Nema potrebe da iznosite argumente. Argumenti sami njima ništa ne znači, naročito naučni argument. To su ljudi koji su već 1000 puta se susreli sa takvim argumentima i oni protiv svakog od tih argumenta imaju odgovor neki klišerani odgovor. 1000 puta su čuli svaki od tih argumenta, 1000 puta su izgovorili isti odgovor na te argumente, podjednako klub odgovara, ali oni to nisu u stanju da vide da je taj odgovor nešto smisla. Zato ćete voditi uglavnom jedno zanimljivo. Samo da zvitam, je u tu grupu spada Miroju Petrović? Ja spada u tu grupu, Miroju Petrović. To ni što se stalno i ovo što priča o... Što... Ne, za njega treba 6. grupu. Da, sad samo o tome govori. Da, oni što nam govori samo nauku. Da, da, zemlja... Pseudo nauku, stvari. Zemlja stara 6000 godina. Da, dovoljno reći kreacionista. Dovoljno reći kreacionista. Pa nemoj onda koristi tole papir. Kreacionista dovoljno kreacionista. Lepo ime kreacionista. Kao da je kreacionista. Neke patološke energije od vas, vi to nemate. Pretpostavljam bar da se dovoljno zdravi. I ako biste bili u stanju da vodite diskusiju s njim, to bi onda bio za vas veoma loš. Da, znam.
Oni u toj diskusiji, problem s njima je što oni ne mogu da zapadnu u bezizlaznu situaciju. Zato što imaju odgovor, kažem vam, kliširan i pogrešan odgovor na svako pitanje. I to je ono kad vi izgovorite neki svoj argument, on će dati kontraargument koji je glupost, ali u koji on jako, jako veruje. I to je, ono što se, o tome ću samo na kraju govoriti, kad budem ono ukratko ću govoriti samo teoriju, ono što se zove neoborivost tvrdnje u diskusiji, šta znači razlika između naučne i nenaučne tvrdnje, to je pitanje oborivosti tvrdnje, ali o tome ćemo govoriti još u četvrtoj grupi je umereni ili liberalni vernik. Najteži diskusija. Sad možete da kažete da je to malo čudno da neko koji je umeren ili neko koji je liberalan u svojoj prirodi da je težak za diskusiju, ali on je u stvari beskonačno težak za diskusiju. Njemu je blizak naučni pogled na svet. Njim o nauci možete da se složite u mnogim pitanjima, on će vam i povlađivati u nekim pitanjima što se tiče nauke i odgovorit će, on na nauku gleda na vrlo sličan način kao vi. Ali baš zato što gleda na taj način, vi ne možete s njim da diskutujete jer vi se veoma dobro poznajete, znate dobro slabe tačke jednih drugih i zbog toga je vrlo teško diskutovati sa takvim ljudima. Zabluda je prvi utisak koji imate da ćete lako s njima, jer to su ljudi koji umeju čak i logično da razmišljaju i vi mislite, aha dobro, sad ću ja, znači navući ću ga na teren logike jer tu sam jači, naravno da ste jači, ali kod njega to ne pali, kako on je, kao i fundamentalni vernik, on će imati ono što treba da shvatite ovde, uopšte generalno u razgovoru sa vernicima, naročito sa ovim umerenim vernicima, je da svet nije podeljen na pametne ljude koji su racionalni i glupe ljude koji su iracionalni. To je velika zabluda. Postoje pametni ljudi koji su racionalni i pametni ljudi koji su iracionalni. To je isto tako glupi ljudi koji su racionalni i glupi ljudi koji su iracionalni. Znači, to su dve ose koje su u potpuno različitim ravnima i to nema veze jedno s drugim. Racionalan ne znači biti pametan u isto vreme, niti iracionalan znači biti glup. Na tome, ovo su pametni ljudi koji su iracionalni i s njima uopšte nije lako završiti diskusiju na terenu. Poslednja grupa je pragmatični vernik. To može da bude čak i pseudovernik, ali ne mora da bude. Ali to je vernik zato što je, on veruje zato što je to praktično, zato što je to za njega dobro. Tu sad ima mnogo podgrupa, koje neću sad naravno ulaziti u njih, ali oni su zapravo najlakši za diskusiju. Najlakši su za diskusiju ako pristaju na diskusiju, ali je zapravo najteže ući u diskusiju, njih u stvari diskusija ih ne zanima. Njih zanima praktična korist od vernika. Ima ih puno podgrupa, ona najniža, ja ću samo pomenuti najnižu i najvišu. Najniža grupa to su oni ljudi iz naroda, iz ruralnih sredina, kojima Bog služi samo za to, Bože daj mi ovo, Bože daj mi ono i ni za šta drugo. Njih ništa drugo ne zanima. Znači, to su pragmatični vernici. Znači, onoliko koliko Bog može, kad krene na put, on se može, Bože daj, Bože, mozi da se vratim, da bude, kad dete krene da polaže ispit, Bože daj da položi i tako dalje. A najviša grupa je, sad postoji u stvari tu dve najviše grupe, tu je zapravo, ajde da kažem, nije najviša grupa, ali je jedna od zanimljivih grupa, ovi naši novobogataši koji su se na vrlo sumnjiv način obogatili, došli do velikog novca i onda jedan deo tog novca daju crkvu jer misle da će time podkupiti za svaki slučaj, ništa ih ne košta, jel tako, njima je svi dovoljno ostalo, ali će kupiti, jel tako, za svaki slučaj, ako tamo postoji nešto s druge strane, oni su dali pare i onda su otkupili, jel tako, jeste, otkupili, da, platili su svoje greke, ali u stvari najviša grupa tih pragmatičnih vernika su zapravo sami sveštenici. Vrlo je
korisno za njih da postoji religija.